U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braćo i sestre, danas, 15. juna, po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 28. juna, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetog velikomučenika od careva srpskih kneza Lazara, kao i svetoga patrijarha Jefrema i Spiridona i mučenika Vitusa, Modesta i Kriskentiju. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslove nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede, gde nema stida, nema ni duhovnog vida. Došao kod mene u keliju neki mladić sa stricem i zamolio me: Oče, oče, pomoli se za jednu devojku. Slomila je kičmu u automobilskoj nesreći. Njen otac je vozio, zadremao i doživjeli su nesreću. On je i poginuo, a ona je bila teško povređena, daću ti njenu fotografiju. Nema potrebe, čoveče, za fotografijom, odgovorio sam mu. No, mladić je insistirao i ja sam pogledao fotografiju i video sam devojku izvaljenu na podu između dvojice mladića koji su je grlili sa obe strane. Čija je ona devojka, pitao sam ga, pokazujući prstom jednog od ove dvojice na fotografiji. Ne, ne, to je drug, rekao mi. Onda je devojka ovog drugoga. On će njome da se oženi. Ne, oni se samo viđaju, znate. A stric od mladića mi je tada rekao: Starče, ne ljuti se na tu decu, šta da se radi, takva je današnja omladina. Pomislio sam u sebi, pomolit ću se, ne da joj se izleči kičma, već da joj se izleči duša, a uz njenu i tvoja duša, propali čoveč. Gde li je nestala pristojnost? Stric je trebalo da iz riba svog sinovca imati duhovnika i pasti tako nisko. Čak i da je neko od te dvojice momaka sa fotografije i hteo da se ženi tom nesrećnom devojkom, opet je nedopustivo da se ona tako bestidno izvali između dvojice mladića. I zašto su mi uopšte pokazali tu fotografiju? Tom mladiću čak nije palo na pamet da je to nešto neprilično, nepristojno. Kakve će tek porodice stvoriti takva omladina? Neka današnje mlade prosvetli Bog da se dozovu pameti, inače će potpuno propasti. Bogu našem slava i hvala, bavijek. Amin.